Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Gosti ovoga jutra su gospoda Ljuban Karan i profesor dr. Boris Bratina. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Se malo zapričali pa sam vas ja prekinula, ali imamo važne, ozbiljne teme i hajmo da vidimo šta se to dogodilo proteklih dana. Na Kosovu i Metohiji uhapšena je još jedna osoba osumnjičena za navodne ratne zločine u opštini Istoku. U pitanju je ŽZ, rođen 54. godine, bivši komandir podstanice policije u Rakošu 98-99. godine. Izjava naravno kosovskih medija i policije je sramna. Kažu da je on osumnjičen za krivično delo ratni zločini protiv civilnog stanovništva počinjen u periodu između 98-99. godine. Ovo je drugo hapšenje u 24 sata. Bilo je još jedno što govori samo o onome što smo mi negdje započeli temu prethodnih puta, da neće to biti kraj, da postoji taj spisak, da li će oni ispuniti zaista sve ono što su naumili, zamislili, da će bez svedoka, oni kažu da mi svedoke, ali to može dođe kogodi da kaže jeste taj neko je bio, bez ikakvih, dakle, potpuno je nebitno ko je šta radio, ovo je provokacije koje se nastavljaju, samo što ove provokacije jesu političkog tipa, ali s druge strane u pitanju su životi ljudi koji trpe sve ovo. Profesore, kako se sad o vama čini? Je li ovo bilo očekivano? Kako ovo sprečiti i šta uraditi u ovom datom trenutku? Znate šta, mi, čini mi se, i gospodin Karan, ja već skoro godinu dana upozoravamo na taj trend koji se događa. Ja sam prošlog septembra, augusta i tako dalje govorio da to prvo bilo priprema za zimu, pa ono. Znači, ispostavilo se da je najnovija tehnika koja se upotrebljava zapravo već duže vreme, zapravo tehnika tihe okupacije, tako što, jel da, postavite prvo snage na različita mesta, onda eventualno to preuzme KFOR, koji nije ništa drugo nego taj saveznik, i onda, poput Hrvata, hapsite ljude za koje nisu objavljene nikakve optužnice, nego vam dođe na granični prelaz i ovo, znači, dosta nam je ljudi otišlo iz Mitrovice, upravo zato što ne žele da budu zečevi za hvatanje, i to je jedna... Iako znaju da nemaju ni povoda, ni razloga, niti da, dakle, to je apsolutno svaki građanin može da bude potencijalna meta. Pa naravno, svaki građanin može da bude, naročito je zgodno ako je taj građanin još nekakav domaćin i ukoliko je... Imao neku funkciju u tom nekom periodu. Da kažem, u zajednici predstavlja nešto što je na Kosovu ipak česta pojava. I onda, na taj način, u stvari, ako najhrabrije muškarce negde potisnete ili ih pohapsite i tako dalje, očekujete da ćete proizvedete strah u stanovništvu. To na Kosovu, naravno, nije moguće da se proizvede strah u stanovništvu. Ali ovi stalno upozorenja se proizvode i to je zapravo neizdrživo. Svima nama koji smo navikli na normalan građanski život, u ovom trenutku nikako ne bi prijelo da se nalazimo u takvoj situaciji. To je prosto nešto što je velika sramota. Sramota je onoliko koliko je sramota i recimo ovo, dakle, raznošenje mošti iz Kijevske lavre ili tako dalje. Oni bukvalno samo to rade sa živim ljudima. I onda te ljude vode, hvataju i tako dalje. Prema njima se ophode na najgori način. Pokušavaju među njima da podriju veru u samu zajednicu i sve ostalo. Tako da je to jedan novi projekat koji ide na liniju onoga što je Lajček i kazao. Dakle, sad više nije na redu normalizacije odnosa, nego crisis management, to je upravljanje krizom, koja je tako permanentna i koja će tako da traje i ne odgovara nikome drugome do njima. To je pritisak koji se stalno obnavlja. Ništa novo već viđeno i ponavlja se, nažalost, i ponavljaće se. Šta... Sve je već viđeno, s tim što intenzitet nije isti. Intenzitet se povećava. Tako da oni su apsolutno preuzeli iskustva iz Hrvatske, imaju savjetnike iz Hrvatske. Hrvati su to nekako obradili kao instrukciju, pretvorili u pravu nauku etničkog čišćenja
koja nikada nije osuđena. Zato se to Kurtiju i svidelo, što niko nije odgovarao, recimo, za etničko čišćenje u Hrvatskoj, niti za Oluju, niti za tihi egzodus. I sada Kurti pravi dve varijante. Jedna je ta nekakva kosovska Oluja, a druga varijanta je ovaj tihi egzodus. Stvara ambijent koji je neprihvatljiv za život Srba. E sad gledajte, ako bi u ovom trenutku razmišljali šta je opasnije, recimo, za opstanak Srba na Kosovu i Metohiji, ja sam mišljenja da je opasniji ovaj tihi egzodus. Za nekakvu kosovsku Oluju intervenisala bi vojska Srbije, intervenisala bi policija Srbije, sprečilo bi se sigurno neko nasilno čišćenje ili nekakva kosovska Oluja. Međutim, što se tiče ovog tihog egzodusa, tu je naša država u ovom trenutku ograničena, da ne kažem nemoćna, nije baš totalno nemoćna, ali veoma ograničena zato što se radi o zoni pod kontrolom Ujedinjenih nacija i zoni pod nekakvom kontrolom KFOR-a sa kojim upravlja NATO pakt. I tu je problem daleko veći i sada onaj ko misli da iz ovog tihog egzodusa stoji samo Kurti, ja mislim da se vara. Iza njega stoji bar jedna velika zapadna sila, ja to tvrdim odavno, a u proteklih desetak dana postalo je jasno otprilike ko je to. Velika Britanija ima tu vrlo negativnu ulogu na tom prostoru, ne samo što se tiče Kosova i Metohije, nego i Bosne i Hercegovine. To nam je razjasnila ova poslanica u britanskom parlamentu, Alicia Cairns, kako se zove, sa svojim izjavama. Njene izjave i izjave Kurtija se poklapaju. Potpuno su identične kada su u pitanju Srbija, Srbi, kriminal, terorizam. Srpska pravoslavna crkva i sve ono. Što ona izjavljuje. S tim što nju svrstavaju, bar su je do sada svrstavali u nekakve prištinske lobiste, albanske lobiste ili bošnjačke lobiste. Ja se ne bi s tim složio nakon ovoga što je provaljeno u javnosti da je ona bila specijalista za hibridno ratovanje ili informacioni rat i da je ona radila u obaveštajnoj službi britanskoj MI6, da je oficir te službe i sad kažu ona je veteran. A ona ima 35 godina. Kakav veteran? Ona je aktivna. I odužio sam malo, uzimam vreme profesoru. Imamo dovoljno vremena sasvim da jasno, da se pojasni situacija. Vidite o čemu se radi. Zašto bi sada neko ugrađivao, recimo, u svoj parlament nekakvog agenta svoje službe? MI6 da ugradi u svoj parlament. Upravo zato što ponovo mora da se vrši ta satanizacija srpskog naroda na zapadu i da se njihova javnost priprema za nekakvo nasilje, nekakvu vojnu intervenciju ili sukob. Tako da već tamo javnost u neku ruku već kaže šta se čeka, ne može to da se dozvoli. Srbi su opasnost za Evropu, Srbi su opasnost za NATO pakt. I već se stvara jedan ambijent koji je pogodan za nekakvo nasilje. Za razliku od naše prošlosti, za razliku od Oluje, za razliku sa kada uzimamo primjer tih etničkih čišćenja koje definitivno to jesu bila, i ovo je jedna vrsta etničkog čišćenja lažnim optužbama, tih egzodus koji se događa na prostorima Kosova i Metohije. Postavlja se pitanje šta je ono što možemo sad mi da uradimo. Dakle, mi to sada sve vidimo i tražili smo i saveznike i gledali pokušali da predočimo na sve adrese tačnu situaciju i istinu. Mi smo imali gosta, bio je gost naš ambasador u Vašingtonu, gospodin Đurić, koji je rekao da sada više ni tamo situacija nije prema Kurtiju onakva kako je nekada bila, da mnogo manje dolaze ministri, da je zapravo ne dolaze, da on više nije ta ličnost u kojoj smo mi govorili kako on dobija podršku upravo tih najjačih sila. Šta je ono što je stvarna sad realnost? Bez obzira sada ko stoji iza njega, ovo se dešava. Naš narod na Kosovu i Metohiji trpi ozbiljnu torturu, lišavanje slobode, nakon lišavanja slobode, lišavanje lekarskih pregleda i svega onoga što je neophodno za osnovni život. Dakle, i sada postavlja se pitanje šta je ono što mi možemo da uradimo? Šta je ono što
možemo uraditi da bi se sprečilo sve to što se, nažalost, nama u istoriji dogodilo? Znači šta, ono što država može da uradi, to je povremena pomoć. To jest, mi na ovaj ili na ovaj način moramo da obezbedimo ljudima da imaju hranu i ostalo. Ali videli smo sada i razne ankete da zbog zabrane ulaska srpskih proizvoda, već se prazne rafovi, nemaju lekove. Mi smo videli ste situaciju iz bolnica, kaže, ostalo nam je zalihe izuzetno malo i antibiotika i svega onoga što su dobijali Srbije. Da, naravno, kad se to dotura na način koji nije normalan, onda se dolazi do nestašica. Tako je. Dolazi do toga da možda neko nešto nagomilava, što je... Ali država to može da pomogne. Ono što država ne može da pomogne, to je da ljudima koji žive na Kosovu i Metohiji da osjećaj slobode koje imamo svi mi koji živimo. To ne može niko ne im vrati, da. Da, jer to je glavni uzrok svega što se događa. Narod prosto to traži. I u velikoj meri je spreman da izdrži i nestašice i ovo i ono. Ali vidimo da na svaki način pokušavaju da se, da kažemo, potkrešu moralna krila naroda koji tu treba da ostane. Dakle, ne samo da ostane, nego vidimo i ovaj čovjek posljednji koji je uhapšen, je zapravo bio povratnik. Tako je, što je vrlo jasna poruka. Dakle, slično kao što su se u Hrvatskoj setili u jednom trenutku da se ti Srbi vraćaju, tako su i ovdje primetili da su Srbi počeli da se vraćaju i onda te ljude napadaju. Taj čovjek će verovatno biti pušten, to je verovatno, da kažem, obična provokacija. On je 48 sati. Da, ali je to u svakom slučaju skopčano i sa nekom vrstom trgovine novcem koje mi dajemo da bi oni puštali naše ljude. Vidimo da to kulme da se zasnuje zajednica srpskih opština. Ili nema nasloga razgovora. I vidimo da smo upali u totalno blato. Ovo je suština, zajednica srpskih opština. Da li je neko spominjao da je međunarodni faktor? Spominjao je, ali negde na repu nabrajanja šta treba da se uradi. Kod deeskalacije priča se ovo i ono, a zajednica srpskih opština je suština. Zbog toga je sve i počelo, zato što Srbi nemaju prava koja im pripadaju i zajednica srpskih opština, kako je to dogovoreno u Briselu, im obezbeđuje neka prava, jer bi ona imala neke ingerencije koje se tiču života i rada Srba na Kosovu i Metohiji. A čuli smo koji je Kurtijev odgovor na to kako on doživljava tu vrstu zajednice srpskih opština, da je to zapravo da Beograd vlada Kosovo. To je, mislim... Jeste, on hoće, izvinjavam se, profesore, on hoće hrvatski model. On je, tako je. Ili da kažem, hoće dogovor po nekom tipu onoga Erdutskog sporazuma, gde su Srbima garantovane neke stvari, bezbednost, imovina, a gde su danas Srbi iz tog područja? Nema ih nigde. Znači, mora se uzeti ono što je dogovoreno, mora da se provede. Ne može da se ide više ovo. A šta ćemo mi sa tim kad je Kurti rekao sve što je potpisano pre mene, to ne važi. Počinje novi život, novi svet od trenutka kad sam ja ovde. On ne želi da poštuje ni jedan sporazum, ni vašingtonski, rekao mu kako to bilo. On je u stvari neka vrsta, ja zaista vidimo da i brojne zemlje Evropske unije su izgubile suverenitet. Ko veruje u suverenitet albanskog Kosova, ta je još luđi. Dakle, Kurti može da bude samo jedna vrsta lutke, da kažemo nekako stilski sad odgovara o ovome što se događa. Sjećate se kada je Lajčak s njim vodio bezbrojne razgovore, pa mu je davao čitave nizove mogućnosti i teme kako bi on mogao da zamisli zajednicu srpskih opština. Sada ovaj kaže, pa dobro, ajde ovako, pošto nema zajednice srpskih opština, ajde da ja njih malo terorišem, jel? To umem da radim. Šta znači da povučem 25% policije, pa onda još 25%. Još 25% od ukupnog broja ili od preostalog broja. Tako se može ići u beskreni regres. Ali to deluje kao da neko se šegači. Dakle, ta njegova vrsta politike, to zaista spada u najčistiju provokaciju, jer to nije više... Eto ovo što je gospodin Kana lepo govorio. To je ta britanska tehnika koja uvijek vas vodi da vas svede s uma. Znači, u najmanju ruku radi vam to, optužuje vas za to što oni čine. Ako vam kažu da su Srbi kriminalci, zna se ko su kriminalci. To je prosto, tehnički je to zgodno, mislim da je vama poznato to, zato što je prosto dvostruko duži logički put dokazivanja.
Vi morate ne samo da dokažete da to vi niste radili, nego morate da dokažete da je ona druga strana radila. I zato se sve vesti na taj način pakuju. To se može vidjeti i po drugim zapadnim medijima, koji ne samo da promovišu narativ, nego zapravo čitavo vreme ta priča skockana na to. Znate, tako je bilo i u Hrvatskoj, tako je bilo i u Bosni. Tako je na brojnim mestima, tako vidimo da je i u ovom ratu koji se vodi na prostorima Ukrajine, gde se govori o ne znam kakvim ruskim zverstvima ovoga ili onoga, gde se upravo događa nešto suprotno. Gde oni koji decu spasavaju bivaju optuženi za pedofiliju. Ali je važno kakva se slika pošalje na kraju, zapravo kako se namontira i kako se napravi slika koja će otići negde van tih granica i onda dođemo do toga da posle svakog pokušaja dijaloga kažu molimo obe strane da smire situaciju i postavi se pitanje kakve obe strane. I to je nekako već postalo uvredljivo. Taj već narativ zaista dovodi do toga da izazove novu provokaciju. Ne reaguju na ove stvari, recimo, gde se zabranjuje uvoz robe iz Srbije, gde se onemogućava snabdevanje lekovima. Jel mislite da je slučajno? Ona Ališa, uvek se na nju vraćam, jer ona je konkretan dokaz šta oni rade. Da li je slučajno baš rečeno kolima hitne pomoći se dostavlja oružje u pravoslavne crkve. Tako je, vrlo povezala sve. I na državu, na sve institucije koje su nekako stup opstanka Srba na Kosovu i Metohiji. I ja sam siguran, izvinjam se profesore, da se iz istog centra za hibridno ratovanje protiv Srbije upravlja i sa Kurtijem i sa nekakvim Ališama koliko ih ima na zapadu. Tako je, tako. Ono što je opasno za mene, čini mi se to, dakle, vidimo da je, znači, na Kosovu i Metohiji do sada smo imali tri osnovne elementa države. To je bila bolnica, bila je pošta i bio je univerzitet. Vidimo da se pošta ometa, vidimo da, znači, bilo da je u pitanju trgovine, vidimo da se ometaju bolnice, što je od ključnog značaja za lečenje. Ja se pitam u kom trenutku će ponovo napasti univerzitet. Univerzitet je na neki način bio iznutra već napadnut, ali to je sada neka druga priča. Sada mi je zanima kada će početi ponovo, ne znam, da sprečavaju održavanje predavanja ili da nešto... Evo čim počne verovatno školska u toj... Da, da se ponovo dovede u pitanje nekakvo izdavanje diploma, da se ponovo ispostavi zahtev, da se mi priključimo prištinskom albanskom univerzitetu, a ne prištinskom univerzitetu koji je srpski državni univerzitet. Počet će ta vrsta pritisaka. Onda ostavimo praktično bez jedne jedine strukture koja je na Kosovu zapravo reprezentuje državu. Dobro, a s kim Srbija danas onda... Tako da mi moramo neku vrstu samoorganizovanja da napravimo, bez obzira da li se to nekom sviđa. I ta vrsta samoorganizovanja opet Srbija ne može sama da dela i ne može, dakle, postoji prosto uvek i druga strana da bi došlo i do razgovora i do sukoba, potrebne su dve strane. Koga Srbija sada ima ispred sebe da može da razgovara iskreno, ako to u ovim okolnostima uopšte i postoji, da kažu dobro, ovako može da bude, ovako ne može, dajte nešto što je stvarno, a ne kroz ovaj način uterivanja straha u kosti narodu, vrlo jasno ovim hapšenjima, pražnjim rafova, nemanja dovoljno medikamenata u bolnicama. Dakle, to je zaista jedna onako pravljanje opšte histerije i panike kako ćemo preživeti. Dakle, ovo jeste način i to svi vide, ali niko neće da izgovori. Ko je taj ko će da kaže da mi vidimo šta se dešava i mi to moramo da rešimo? Vidite, ono je najvažnije što je profesor rekao, mora se Srbima na Kosovu i Metohiji obezbediti egzistencija. Znači, mora imati sve uslove za život i to za miran život. I to se mora ostvariti. Što se tiče ovog samih razgovora, sa kim, kako, vidite ove dve solucije. Ja sam rekao da je tihi egzodus opasniji za opstanak Srba na Kosovu, ali to ne znači da je nama bolje nekakvo vojno rešenje i nekakav rat. Apsolutno ne. Niti bilo ko priželjkuje rat, naprotiv, Srbije radi sve da bi očuvala mir. Jeste. Jer rat ugrožava Srbiju u celini. A tihi egzodus ugrožava deo Srbije, doduše najvažniji deo Srbije ugrožava, ali ovaj deo ima mogućnosti... Ovaj zdravi deo postoje mogućnosti da pomogne. ...da se bori za ove ljude tamo i ovaj naš prostor tamo, našu teritoriju. Znači, postoje mogućnosti. Za sad ovu mirnu opciju zastupaju
Sjedinjene Američke Države, bez obzira da li je to iskreno, nije iskreno, sumnje postoje zbog ove prošlosti. Jasno. Ali mi moramo da se držimo te mirne opcije i da tako rešavamo stvari. Mi ne možemo, jer, pazite, šta je bitno, recimo, i ovim zapadnim faktorima koji nam ne žele dobro, a i Kurtiju. Ako i dođe do nekog sukoba, Srbija mora biti kriva. Oni rade na izazivanju povoda, na provokacijama, da Srbija napravi grešku ili rade na onom podmetanju nekakvog zločina ili nečega pod lažnom zastavom. Već su pokušavali to sa onim kolima tamo. Da. A pokušavaju mnoge stvari. Evo imamo ovu situaciju da odluka Prištine da ukine kompaniju MTS. Dakle, kako je to uopšte moguće? I naravno, direktor Telekoma Srbije, gospodin Vladimir Lučić, je rekao da će MTS uprkos odluci Prištine da ukine tu kompaniju, nastaviti da radi na Kosovu i Metohiji iz razloga što ne postoji nijedno pravno, nijedan zakonski moment koji je to moguće zapravo učiniti. I kakav je to potez? Šta to govori? Pa, da vam kažem nešto. Prvo, to nas počinje na vreme u kome živimo. Kada ljudi ovde olako izgovaraju fraze kao što je postmoderne ili ne znam šta, obično ne znaju šta je to. To su upravo te stvari. Obećanja koja se ne ispunjavaju, dogovori koji se krše. Znači, prosto, ne samo da je tokom prošlog veka propale važne institucije, kao što je, na primjer, ljudska reč, pa nemate tu iskrenost, jel da, o kojima govorimo, dakle, gotovo a priori. Nestala je reč Bog iz zapadnog horizonta. I naravno, nestale su reči kao što je ugovor. Ugovor, to je već 70. godine primećuje Michel Foucault, je uvek samo zato da se on prekrši. Čitav zakon se ispostavlja kao ne onaj zakon koji važi za sve, nego onaj zakon koji važi za većinu, a za manjinu ne važi. I to onda dovodi do anomijskog stanja u društvu. Prosto da ljudi ne znaju kako da se ponašaju ili da naprosto biraju rđavu stranu, da kažem, sveta, smatrajući da je to u stvari način na koji se svet razvija. Potpuno je propalo sve, ako su ikada postojali ozbiljni građanski motivi, koje mnogi od nas prosto baštine, hteli to ili ne. Oni se danas dovode u pitanje, ne samo da je u pitanju sloboda govora, nego je u pitanju takođe sloboda izbora života. Mi sada vidimo, recimo, da se sasvim drugačije kulturni motivi dešavaju u drugim delovima sveta. U Rusiji je zabranjena promena pola. Više se ne može menjati pol. Ukoliko jedan od bračnih drugova promeni pol, brak više ne važi. Uključuje se digitalna rublja. Stvari se događaju, idu napred. A mi dalje trpimo u stvari jedan stari narativ. Ali oni ne apliciraju za Evropsku uniju. Tako je, ali nam se već uveliko prodaje jedan stari narativ koji se tamo, da kažemo, već vidno istrošio. Ja mislim da bismo mi pomalo morali da se ponašamo i sami od sebe slobodno. A to znači ne uvek da uvažavamo ono šta oni hoće i šta je njima najvažnije, nego da se okrenemo sebi, a ne praznim rezolucijama i dogovorima koji se neće ostvariti. Kao što vidite, imamo slučaj da je jedan najobičniji ni dogovorčić, ništa, taj ohridski papir se jedan put naziva dogovor i sporazumom. Nešto što nema nikakvu formu toga. Niti je toliko važnost. Vi sada to valjate kroz te medije kao da ćete na taj način napraviti toga. Dakle, mi moramo stalno jasno i glasno da ponavljamo šta jesmo potpisali, šta nismo potpisali. I šta je ono što država može da uradi. Hajmo jednu lepu vest da izdvojimo vezano upravo na ovu temu. U srpskom selu Pasjene, u Kosovskom Pomoravlju, rođena je 1000. beba od početka rada ove akušerske klinike. Tamara Janković iz sela Berivojce u Kosovskoj Kamenici. Na svet je donela zdravog dečaka, dugog 56 cm i teškog 3010 grama. U bolnicu je 2015. godine otvorio predsednik Aleksandar Vučić, pa je porodica Janković poželela da on kumuje zbog zahvalnosti za njegovo zalaganje da se otvori porodilište i za pomoć srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Predsednik je to prihvatio, novorođenčetu je dao starosrpsko ime Lazar. Dakle, to su te stvari koje ste govorili da kako možemo, šta je ono što možemo da uradimo? Upravo to, otvarati
bolnice, porodilišta, doturati pomoć u svakom smislu, i materijalnom i nematerijalnom. Ali samo je problem u tome što ova trenutna vlast u Prištini i ovo njihovo zalaganje da se sve to onemogući. Dakle, to je zapravo ideja, jer ovo je, evo, produžetak života. Ovo je nešto, ovo je ono što jeste cilj svih ovih razgovora i dijaloga i borbi, jeste za život na Kosovu i Metohiji, ne za teritoriju, jer džaba nama teritorija ukoliko mi nemamo ljude tamo. Dakle, tako, to je nešto potpuno... Tako je, mogu da nam uđu sobe, bit će Srba još tamo. Mnogo, tamo zaista naš narod vi gaji po više od troje dece. To je veoma lepo videti. Počeli su rano da se devojke udaju, momci da ulaze rano u brak, svi vola da imaju decu i to je prekrasan osjećaj. Znači, to je suština svih ovih. Sve to bi nestalo ukoliko bi ti ljudi morali da dođu u Srbiju. Jer velika moralna težina gubitka bi sve to na neki način... I to je jeste jednima cilj, a opet s druge strane... Vidimo zato da su i krajišnici kod nas zato bili, u tom pogledu bili vrlo, kako se zove, plodni. Tako da se nadam da će se na Kosovu... I Pasjena je posebno ovako karakteristično, kreističan kraj, tako da kažemo. Tu su veoma tvrdi Srbi. I na ovome su, na deci su insistirali veoma dugo vremena i ja moram da kažem da su oni tu veoma svesni. I hvala Bogu, neka se deca rađaju, a na diplomatiji i politici im obezbedi što bezbedniji i sigurniji život. I to je ono što jeste poenta svih dogovora, pregovora, traženja, moljenja i svega onoga što Srbija zapravo radi je da ljudi i deca žive bezbedno u svojim ognjištima. Hvala vam najlepše. Pratimo događaje, pratimo situaciju. I, nažalost, sigurno smo ćemo nastaviti i na ovu temu, ali uvek se nadamo nekom boljem svetu. Hvala još jedan put.